kao i svakog petka, i danas Suzana Ljubić iz Dečijeg pozorišta u studiju, pa da čujemo šta će biti ovog vikenda za najmlađe u hramu kulture Dečijem pozorištu. Dakle, evo i ovog vikenda predstave za naše najmlađe. Zadovoljstvo mi je da najavim sutra, to je subota, u 11 sati i u 1 sat Mačora u čizmama. Moram da kažem da smo ovaj drugi termin ovako naknadno dodali, obzirom da je već početkom nedelje sve bilo popunjeno, nije više bilo ni jedne karte za predstavu od 11 sati. Dakle, svi koji nas danas evo gledaju i slušaju, ja bih želela da onaj ko želi da dođe u subotu u 1 sat da pogleda Mačora u čizmama, da se javi na vaš broj telefona i prvi koji se bude javio dobit će dve ulaznice. Dakle, od 11 sati karata nema, ali još uvijek ima karata za 1 sat sutra. Samo da napomenem, telefon za rezervacije 063 10 777 43. A opet u nedelju jedna druga priča, ovoga puta je predstava Siromaši čizmar i kralj vetra. To je jedna vrlo interesantna predstava, koreo bajka po motivima mađarskih narodnih priča. Ima vrlo malo teksta, uglavnom glumci kroz pokrete i ples kažu o čemu se radi u predstavi, i zaista predstava je jako interesantna za sve uzraste, pa čak i oni koji ne znaju mađarski, pošto ima toliko malo teksta, shvatit će o čemu se radi. Dakle, to je sada za vikend, požurite, rezervišite karte, a moram da najavim i festival profesionalnih pozorišta Lutaka Srbije, o tome ću nešto više sledećeg petka da kažem, i ceo program ću da vam donesem, da upoznamo vaše gledaoce sa predstavama koje mogu da vide iduće nedelje, dakle od 26. do 29. Imat ćemo priliku da vidimo i uživamo u 7 najboljih lutkarskih ostvarenja u proteklih nekoliko sezona u Srbiji, i moći ćete naravno i da rezervišete karte i da pogledate ove predstave. Evo, još ovako da napomenem usput da će uskoro biti nova premijera Teatra u pelenama, predstave za bebe, dakle to je treća u nizu, vrlo skoro, već početkom decembra, naravno o tome ćemo nešto više sledeći put. Dolazi nam i Deda Mraz, juče ga je neko video, pa je rekao da je krenuo ka Dečijem pozorištu, dakle, eto, svašta nešto se dešava. Za sve informacije nazovite nas, pogledajte naš sajt, suteatrzadecu.rs, pogledajte našu Facebook stranicu. Mislim da sam uglavnom sve rekla što je ovako bilo važno da se kaže. Da, to je ovako, još jedan put da ponovimo, da sumiramo, Mačor u čizmama, to je u subotu, dakle sutra u 11. U 11 i u 1, s tim da od 11 više nema karata. Znači, to nije ovde naznačeno na sajtu. Da, zato što smo evo juče vanredno ubacili. Vanredno ubacili još jednu predstavu. Ali to, eto, je, za sve koji... to je ovako lepo, kad ima interesovanja toliko veliko. Pa mogu da vam kažem da su popularni naslovi Pepeljuga, Trnoružica, Mačor u čizmama, Petar Pan, toliko popularni da zaista uvek postoji potreba da se odigra još jedna predstava, i mi se uvek trudimo, ako smo u mogućnosti, da eto, izađemo u susret mališanima i da odigramo dve predstave isti dan.